pričaš, ok, evo i danas je tu nešto krono za stolom, isto da pričaš. Dobro, to ja kažem iz prdnje za Dragicu. Kažem ti, ne mešam se više u te provokacije, svađe i tako to. Ne zanima me. Vidjet ću samo do kada. Dobro. Moje da pričutiš, nego kažeš stvar koju ne možeš da ispuniš. Dobro, evo, neću više ništa ti priču. Samo ću da radim, devam. Niti sam ikad imao neke zahte i prohte, niti sam ikad od tebe nešto tražio, da si ti nešto zbog mene uradiš ili tako, nikad u životu. Uvijek sam pustio da radiš kako ti miđeš treba da radiš, nikad ti nisam ništa prebacio, ništa. Tako je bilo. Ali se ja osjećam u ovoj priči kao da sam ja sad neki, kao da ja tebi želim da ja budem neki robovlasnik, kao da ja tebi govorim što ti treba da radiš, ili tako nešto. Pa sto puta si rekla da nisi ima i tata. To ti sad nisam ni jedno rekla. Koliko se ja sećam, možda se ne sećam. Dobro, do sad si mi rekla 10 puta. To ti kažem kad kažeš da se deraš na mene. Da mi govoriš šta treba da radim. Pa dobro, ću uvijek se podrema tebi. Nemoj da se deraš, ne, nemoj to tako nego ovako. Pusti mene nekako ja hoću. Ako znam da, ako znam da nisi upravo da ne treba tako, nećeš tako. Ja ti to govorim za tvoje dobro. Ona će vas uvijek svađati. Molim me, kuće. Što ja radim uvijek kako ja hoću. Aha, pa izvini, molim te. Izvini, molim te. Pogotovo kad mi na takav način kažeš. Kad se ti... Ja ti kažem, alo, smiri se. Ja sam ti jučer rekao kad si krenula da pizdiš za... na krevetu tamo. Ja sam tu ti zelo rekao, alo, smiri se. Nemoj tako. Tiho, da niko ne čuje. Ti si onda nastavila da vrićiš, ti su krenula se deriš na mene i onda su se ja pojela na tebe. Ja ti kažem prvo jednom lepo. Ti ako ne kapiraš zašto ja to kažem, ja ti to kažem, brate, jer ja vidim sa strane kako to izgleda. To isto kao što ti... Ti si mene baš poslušao da kod kapio si mirio, si se hvala, ti što se poslušao. Dobro, ja sam tad bio u nervnom slomu. Ha, a ja nisam, kad se derim... A ti si tebe baš, onda ti dnevno doživiš 10 nervnih slomova, šta? Ti takva sam! Ja kad se prodenem, prodenem se jer... Znaš? Znam vrlo dobro znam šta je nervislom. Veruj mi. Ne znaš uopšte. Veruj mi da znam. Nemaš ti pojma ništa o meni. Ti to jasno. Ja ti govorim za ovo. Ti ne znaš ništa o meni još uvek. Nemoj da se tako... Nemoj to da radiš. Kako se ja ponašam prvo? Ne, vratiš sam rukom. Ti sam mišljati ja drvim kurac ovde, zašto sad ja tebi, zašto ja želim da tebi sve neki autoritet da ja, da ti gledaj, mene gledaš s takvom poštovanjem. Ne, zabole me kurac. Ja ti kažem kako treba da bude, kako treba se ponaša.